dok odbiješ porezu, platiš kiriju, kupiš drva, vidiš, ostanu ti čiste šake. Teško je danas oplati živeti, a onaj moj, mjesto da gleda svoju kuću, on se zanao za politiku. Anka! Anka! A evo, sad ću doći. Koliko puta moram da te zovem, a? Pa imam posla, šta, ko da sedim na kanabetu cijelo dan, a, gospoda Božja? Vidiš da moram da trpim. Dužna sam je 3 mjeseca, pa moram. Šta ćeš, tako ti je danas mladeš. Pa, zato sam te zvala, tetka, da nam daš jedno 200 dinara na zajem, a? Ju, otkud meni? Pa to što imaš na knjižici. Šta ti, gdje bi ja to dirala? Jedno sam sakupila da mi se nađe, ne daj Bože. Tetka, pa ti sumnješ da ćemo mi tebi da vratimo. Evo, tetka, sve pošteno. Interes, evo. Evo, daš nam 200, dobiješ 250. Za 3 mjeseca imaš svoje pare, eto. Slušaj, tetka. Ma ne bila ja živ kako onog mog ne nateram da uđem u neku komisiju. Boga ti, šta tu partija? Đokaku, ma dragin, sazi da kuću sa partijom, ovaj moj rasturi kuću sa partijom. Jesi ti sigurno? Ti sumnješ da ćemo mi tebi da vratimo? 20%. Samo ja, nego ceo svet. Eno, još se bio na terazijama. Vlada je dala ostavku i jedan radnik ubijen. Ubijen radnik? Ubijen, a trojica su ranjeni. Jo, gospode. Jo, baš ti hvala, slatka tetka. Nikad ti to neću zaboraviti. Jedi da ti ja to donesem predveće. Da. Evo, još danas, tetka. Pa dođi, nemoj da ne dođeš. Eto, svrati i na ručak. Svrati kao kod svoje kuće. Dobro, samo 20 interes. Dobro. Zbogom te, Ara. Da. Gde si nadro, a? Na demonstraciji. Na latinski dvojka, a? Nauka o hrišćansku dvojka. Matematika dvojka, demonstracije, jedno, da ćeš da ponavljaš razum, to ništa. Marš tamo uči! Marš! Čekaj! Šta čekaj? Ne ide više. Ovako više ne ide, majko. Ne može. Idi kod ove ministarke pravi vizit. Pa meni ne treba klasa, zete, tebi treba. Pa ne ide, Petrovićka neće da me primi. Pa vidiš da su napolju neke demonstracije, pa šta su ministri zbog toga zbunjeni? Pa dobro, ako su ministri zbunjeni, šta tu imaju ministarke da se žuri? Čuti, pričala mi je gospodinata, kaže žena, više volim da preležim jedno zapalenje pluća nego jednu ministarsku krizu. Gospodinata. Darinka, da, dolazimo. Ne ide više ovako. Ne može. Kada bome da ne ide. Pa sigurno da ne ide. Ne bi jedna klasa mnogo pomogla. Ne može jedna klasa da ti vrati dugove. Kad čovjek uzme ženu bez miraza. Mi smo te mi terali da je uzmeš. Govorio si da je voliš. Pa mi su govorili da ima 20.000 dinara miraza. Nemojte, molim vas. Pa ima. Ja, pa gdje su? Tu su. Gdje je tu? Tu. Gdje? Izvinite. Izvinite, ja sam 2 puta kucao. Vrata otvorena. Dobit ćeš, brate. Čega? Od osiguranja. Od osiguranja, jel? Umrete i vi otac, jel? Možeš valjda toliko da ti čekaš. Da, pa mogu i ja dotle da umret. Gdje vam je velika šteta. Pa ne bi za vas. Znate, mogli bi vi još moje osiguranje da nasledi. Šta hoće? Gospodin nije kod kuće? Nije. A nije ni u kancelariji. Ja sam pisar kod gospodina Popovića, pa sam hteo da mu javim da je kabinet dao ostavku.
Htio sam, znate... Ja pravi to. Dobro, pusti to, drugo, šta ti? A bit će da gospodin Popović to već i zna. Čim nije dolazio u kancelariju? Kako mi, a gde je? U stvari, dolazio je od jutros, ali je odmah nekako otišao. Čim je čuo da je vlada dala ostavku. Svi kažu da su naši dobili da sastave novu vladu. Naši? Naši? Kako? Naši, naši. Šta naši? Ja bih teo da mi to javi. Šta naši? Šta naši? Ajde, ajde, ajde. Naš? Da, pa jedno. Gospodin Stevanović je otišao u dvor. Čekaj. Stevanović, vi ste lično videli Stevanović? Video. Baš u dvor? U dvor. Hvala. Hvala što ste nas izvestili. Da. Hvala vam, veliko vam hvala. Ja sad idem na Terazije. Šetkaću tamo pod Kestenom. Pa čim opazim da se nešto novo događa, ja ću doći da vam javim. Da? Tamo pod Kestenom ima. Samo, kad dođe gospodin Popović, kažete mu da sam ja prvi došao i doneo vest da će naši obrazovati kabinet. Ja sam prvi! Čestita, hoćem. Ju, nisam te zagrlila od dana venčanja. Molim vas, gospođo, kažite samo Pera Pisar iz administrativnog odeljenja. Rako! Naši! Čovjek kaže naši! Rako! Rako! Jo, pa ti možeš da avanzuješ, a može i on. Ko? Kako ko? Sima. Sima, pa Sima je već načelnik ministarstva. A, državni savjet. Oj, kako državni? Sima. A načelnik monopola, predsjednik opštine, Rako! Brzo, Rako! Rako! Brzo, Rako, Rako! Ajde, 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 crči po novine crko kod radostavosti. Dobar dan, gospođo. Jo, dobar dan. Dobar dan. Poslao me gospodin pod cilindar. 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 Hm? Čekaj, majka. Jo, odjedno mi se noge odustavljaju. Je vam baš gospodin kazao da mu donesete cilindar? Jes. Jo, a gde je on? On je u ministarstvu. Ju, Bože, pa gdje je sad taj Daro? Daro! Izdobro novine. Nisam to htjela da kažem. Gdje je Daro? Bila sam u kuji. Cilindar, otak, straži cilindar. Cilindar. Gdje je cilindar? Čekaj, posljednji put kad je bio prijem u Kraljevu dvanu. Gdje sam ga, metla sam ga u sobu. Norman! A nije, ja sam ga video gori za prunu. Da, pa što stojiš, ajde. Nema ga. Nigde ga nema. Naći ćemo. Jeste vi odavno u ministarstvu? Oda. Šta je? Nema. Nema. Nema, da. Pušite li? Vi mora da ste promenili mnogo ministara, tako? Mnogo. Kolikima sam i kolikima ja video leđa, gospodine. Mora da imate nos, osjetite situaciju, jel tako? Ja sam pre 3-4 dana znao da će ovaj da... Da. Rako, šta je? Nema ga. Imam ja, to je strašan nos, ja to osjećam iako sam nepismen. Čim ja vidim da ministar mnogo zivka, blagajnika i čim ja vidim mnogo izgužbunih kartije tamo pored njegovog stola i odmah kažemo hop, ovaj se sprema. A šta znači ovo s ovim cilindrom? Znači da je gospodin pozvan u dvor. Nema ga. Dobro, slušaj, i to treba brzo svršiti, jer bivalo je da ja donesem cilindar, on ga ovako samo pogleda ko krava mrtvo tele i kaže Dockan! Nosi natrag! Daro! Darinka! Nosite na sreće. U vašim rukama je budućnost ovoga naroda. Požurite, molim vas, požurite.
Idem ja, idem. Čedo, Čedo, nemoj da se zaviješ u neku kovačiš. Prozivaj se, pa dođi odmah da ne pokažeš. Ajde, češi, češi. Nemoj da se ne strekaš, idem ja se. Idem ja se. Daro, kćeri, Melja čisto došla da plače. Nema šta ti je, šta je bilo? Oj, sine, ma sve drugo ne marim, ali samo da mi je da gospa dragu svučem sa ministarskog fijakera, makar za 24 sata. Prilepila se za taj fijaker kod taksana Marka, pa misli, niko ne može da odlepi. Joj, odlepit ćeš se, sinko. Još posle podne vozit ćemo se na ministarskom fijakeru. Majka, treba skočiti prvo. Pa na posljedku, ne marim za gospa dragu, bar je žena vaspitana. Otac joj je bio činovnik glavne kontrole. Ali gospa Nata, joj, teško ovoj zemlji kada je doživjela da ona bude ministarka. Majka joj izdala kvartire za samce, ona nameštala krevete tim samcima. Mama, možeš i ti postati ministarka? Pa šta? Šta? Pa vam da ima neke razlike između mene i gospa Nate. Pa ili ima? Moja majka je šila u vojnoj šivari, ali je mene zato lepo vaspitala. Ja sam završila 3 razreda osnovne škole. Da sam htjela, mogla sam i više. Da ja nisam bila tako, misliš li da bi mene tvoj otac uzeo? Ha, on je već bio činovnik kad je mene uzeo. E, majka, ali kažu, morao je da te uzme. To, valjda tebi onaj tvoj muž kaže. Sine, ajde pomagaj, vidiš da držim oba palca stegnuta. Toliko si ih stisla da ćeš ih iščešiti. Ako? Ako? Toliko za moga muža ja mogu da uradim. Ajde, sine. Dobro je, dobro. Oci, sine. Mama, a šta vidiš kad bi se to desilo? Možda bi onda i Čeda mogao nekako. Jaj, kamo sreće da si ti mene poslušala. Šta da sam te poslušala? Jao, pa da nisi pošla za onoga. Joj, kako bi se moje lepo dete sada udalo kao ministarska mama, kak čerka? Pa kakvi su to razgovori? Ma ništa, sina, samo kažem, dušo, onako, nemoj me. Onako kažem. Mama, meni ništa ne fali. Pa tebi ne fali, nego njemu fali. Mama, meni je dobar. Ma nemoj. Nema školu, ne zna jezike, ne može da pravi karijeru, bogati. I onako, uopšte ne pristam, uopšte. Izvinite. Opet ja. Šta je? Ima nečega novog? Ima. Govorite. Vidio sam ga. Koga? Njega. Gospodina. Otišao u dvor. Cilinder na glavi. A zašto je otišao u dvor? Pa svi su naši pozvani. Steži palac, staro. Idem ja da sačekam kad izlaze. Pročitat ću im s lica ukaz. Ali vas molim. Kažite, gospodinu, da sam ja prvi koji sam došao da vam kažem da je otišao u dvor. Pera, pisar, iz administrativnog odeljenja. Polako, polako. Govori. Polako. Kako mi odmah neka kažeš, baš ću u nesvest. Evo, prideži je, naravno. Ovako, da mi otac izradi jedan zajam na privredne ciljeve, kome 100 mi raze da vratim dugove. Da, rok, čeri, meni mrkne pod očima. Kaži kome mužu neka kaže da ili ne. Pa čije to kaže? Da ili ne. Da ili ne. Da. Šta? Šta? Ministar. Ko? Ko? Otac. Dakle, ovako. Da mi izradi taj zajam i da mi da pride 3 klase. Jel' tako? Kako ti to? Otaco? Otacono, pitali se tu još koga? Pa pitaju se drugi ministri, naravno. A ja? Šta ste vi? Kako šta? Ja sam gospođa ministarka. Thank you.
Zatim stiga, gospođo. Joj, za to ja. Da, da, divna je, gospođo. Da. Pa napravim 12 ovak. Kabinet, jel te? Jednu veliku. Da, veliku za izlog, jel te? Da, hvala lijepo. Majstori, je li me ko tražio na taj telefon? Ajde, ajde! Šta je znači? Vidi, zanimanje, pročitaj, Maja. Ministar? Jes, 600 kuna. Pa šta? Oh, Tedo. Šta? Tedo, kaži mi, molim te, da li si razgovarao sa tatom? No, s njim je vredi razgovarati, će da ostane pošten čovjek. Pošten? Da. A znaš te, morat ću da te molim još nešto. Šta? Da razgovaraš ponovo sa mamom, molim te. Ha? S kim? S tvojom majkom, jel? Da s njom ne vredi razgovarati. Pa šta? Čedo, molim te. Nemoj, molim te. Čedo, molim te, učini mi. Da, to je rečeno da razgovaram. Čedo, molim te, samo još jedan, za mamu. Da, no. Nemoguće, nemoguće je, gospođe, raditi se s ovim čovjekom. To je tako jedno nevaspitano, jedno bezobrazno derište. Ne mogu više, gospođe, da podnesem, ne mogu. Šta je za Boga? Izvolite, pitajte ga. Meni je odvratno da vam kažem šta je taj čovjek kadar da kaže. Rako, dođi ovamo. Drži ovo, šta si je kazao? Pa ništa, mama, ništa nisam kazao. Opsova mi. Mater! Ju, nesrećni sine, za učiteljici engleskog jezika da psuješ mater. Ma nisam, mama, nisam bodan. Jesi, nesrećniče, jesi, zar ona tebe uči, vaspitava ti da je psuješ mater. Pa kad ona me tera da 10 puta izgovorim, rešon slajzeš. Pa izgovori. A, jes, izgovori. Nek ona kaže 10 puta, ture bure tura, bula bure valja, bolje ture bure tura nek što bula bure valja. Nek izgovori 10 puta, pa ja pristajem da mi psuje i oci maj. Oko jedna, zar je za tebe vaspitanje? Napolje bitango jedna! Izvinite, gospođice, izvinite, molim vas, dođite vi sutra opet. Nemoguće je, gospođo, raditi sa tim čovjekom, nemoguće je. Dođite vi sutra, a taj čovjek će već da dobije svoje. Nemoguće je, gospođo. Thank you. Thank you very much. I'll come tomorrow, službenice. Goodbye. Goodbye, službenice. Super. Father, thank you. Deco, jel primećujete nešto na meni? Ništa. A kad se nasmejem? Ja, nova frizura, pa gledaj. Vidi zlata zub, stavljena pogleda. Pa mama, pa tebi da je zub bio potpuno zdrav, šta ti je? Pa bio, da bome da je bio. Pa dobro, zašto si navukla zlato na njega, molim? Jeli, gospa Draga ima zlatan zub, gospa Nata ima 2. Čak i ona gospa Roksa, protivnica, ima zlatan zub, ja da ga nemam. Daro, da li bi bilo dobro da napravim s desne strane jedan pa zlatan zub? Ne znam, šta ti misliš? Najbolje zbog simetrije da ga dajte i radite. Čedo, Daro, odnesi ovo krzno, meti ga u orman. Imam s tvojim mužem da progovorim reč dve. Vrlo dobro, majka. Ja imam se vama da progovorim reč dve. Ja sam odlučio, rešio sam da još danas razgovarate sa ocem. Čekaj, jer... čeka! Prvo ja tebi da kažem šta sam ja rešila. Vidiš, dragi zete, ja sam rešila da uzmem moju ćerku natrag. Kako natrag? Tako da se ti lepo ljudski izvučeš iz kuće, da ostaviš ženu. Kako, molim? Nije ona za tebe, nisi ti za nju. Šta si ti? Niko i ništa. Jel ti imaš škole? Nemaš. Jel znaš jezike? Ne znaš. 3 puta si do sada otpuštan iz službe, jel tako? Mama, ja neću da napustim muža! Sine, pa nije on tvoja prilika. A bio je prilika kad nisam bila ministarska ćerka, jel da onda je moglo? Tad ni mi nismo bili ovo što smo sad. Čuti bre. Ti zamakla u godine za ćorila, on to iskoristio. Ja. Mi sludova smo. Ali bilo što je bilo, ako se stvar može popraviti, treba je popraviti.
Ba koga ćete vi da popravite? Majka, koga ćete vi da popravite? Tebe sigurno ne, nego stvar. Dara se udaje kao što je priliči. Ma, mi to ne mislite ozbiljno. Čekaj, nemoj, Dara, ozbiljno. Mislim ozbiljno. Zubni lekar kod koga sam nameštala zub, primio se za provodadžiju, već je razgovarao s čovekom. Aha, a ko je taj naš budući zet? Počasni konzul ove... Čekaj, pisala se. Počasni konzul Nikarague. O, gospode, Bože! Čekaj ti, ko je on? Čovek iz diplomacije. Ma ne, šta je taj Nikarague? Ma koji bre Nikarague? Taj naš budući počasni zet. Pa, konzul. Konzul. Pa čekajte, mora imati nekakvo zanimanje. Boga mu, čekaj. Da. Pa ima kožarski trgovac. Hvala, tu nešto smrdi. Tu ti ni smrdiš, ni mirišeš. A kako je ime tom Nikaraguji? Ma koji bre Nikaraguji? Pa taj naš zet. Rista Todorović. Znači Rista, jedno svega daro. Rile. A? Rikica. Rikica je naš zet, a zubni lekar je provodadžija. Jeste on. E, vrlo lep, vrlo lep. Mamo, ja volim ženu. Jao, ti ga uvi u pamuk, meti pod jastuk, pa ga čuvaj. Meni ne treba da znaš, on od danas više nije moj zet. Ej, moj muž. Majka, da vam kažem. Kažite tom zubnom lekaru provodadžiji da smo kolege, da ja umem da vadim zube. Jao. Prednjake vadim po nekoliko odjednom. A kuset je po jedan, ali kad jedan izvadim, sve ostale zaljuljem. Što da mu kažem? Sine, pa zar ti ne bi ostavila tu cibatinu? Ne bi ja znala da vara. Pa varate. Ko kaže? Pa muško mora da vara. Dozvoljavate. Vratio sam, ako gospođi ministarki treba kakva usluga. Vi znate moga zeta? Poznam ga vrlo dobro. Ima li on kakvu žensku s kojom je onako ovaj, kako da kažem? Ne znam, gospođo. Ne znate. Vi muški među sobom to morate znati. Izvinite, ja ne spadam u te muške. Niste nešto čuli? Ništa nisam čuo. A i ne verujem. Znate kako je? Ženske koštaju. On je činovnik sa malom platom. Kad bih hteo, ne bih mogao. Činovnik koji ima malu platu mora da bude veran muž. Ne kažem da mora. Ima ih da bome i sa malom platom. Pa se opet nekako spomognu. Kako se spomognu? Šta ja znam? Nisam ja to nikad radio. Znam za neke. Tako. Spomognu se. Kako se spomognu? Šta ja znam, na primjer, ako ima u kući mlada služavka. Ili tako nešto. Jer sa malom platom... Dali ste mi dobru ideju. Hvala vam. Ja sam srećan ako sam vam učinio uslugu. Dina, jel te, nećete zaboraviti? Ne brinite. Vera pisa. Iz ovog... Iz administrativnog hotela. I ove ruke. Na tebe ovako lako natrče muški. Muški su muški, sigurno da natrče. Gospođo, što vi to mene pitate? A, ti bi mogla da mi učiniš veliku uslugu, znaš, za koju bi ja tebe bogato nagradila. Kakvu uslugu? Pa eto da moj zet ovako natrči. Bilo! Može li ne?
Nisam ja takva, ma kako vi ružno mišljenje imate o meni. Ko, ako mi to učiniš, imate lepo mišljenje o detetu. Kako ću ja lepo, to? Lepo. Majte, vaš zet je ženjen čovek. Ženjen, bomen da je ženjen, da nije ženjen, ne bi ja to tebi tražila. Dobre, gospođo, da vi to mene ono... Anka, potrebno mi je to, Anka. Ako mi to učiniš, znaš, dobit ćeš dve klase. Kakve klase, Bog s vama? Dobit ćeš ovu povišu za plate. A, to je bome lepo, pa. Gospođo, a šta ja to treba da radim? Dobro, mislim, dok li ja smem da idem? Na ili dok li otiš? Samo ti da namamiš moga zeta u svoju sobu, da ja tu zatečem. I ništa još. Ako možeš još da udesiš, da ga zatečem bez kaputa. Samo to! Za mene dosta. Ja, možda. Ma! U ovoj kući jedino ja imam prava da se ljutim i niko više. Vaša volja. Broj trošivka. Živka, jesi to ti? Iju, otkud ti u Ikavasa? Kako, otkud ja? Pa ko će da ti dođe ako neću ja? Broj, broj, ti si kita. Dobro, gledaj me gledaš. Jesi parkira, jesi? Ej, Živkice, evo stigla kafa. Meni ti. Znaš, koga sam sad sreo? Koga? Gospa Vidu. Koju? Prije Dragnjova sveka. Znaš šta mi kaže? Šta? A što ste se vi, gospodine Vaso, tako poneli? Zato valjda što ste ministarska familija. Šta imaš ti da se poneseš? Bože, Živka, pa ujak sam ti. Najbliži sam ti rodbi. Pa zbog tebe i mene čestuju. Na Živka, sedimo tako u kafani, sedimo, a ja ustanem pa kažem, odo ja časkom do moje sestričine ministarke na jednu kafu. A oni, Živka, samo skoro. Ovako, pa doviđenja, gospodine Vaso. Prijatno, gospodine Vaso. Hoćemo se videti sutra, gospodine Vaso. Meni milo, pravo ti kažem, milo. Ispred nekog, kod da bi neko ovako golica po stomaku. Pa jeste, možda bude prijatno. Tiš kapicu. Meni tu. Joj, otkad ja čekam, Živka, da neko iz naše familije odskoči. Da se pročuje. Da se proslavi. Pa zar tolika familija pa niko? Pa što ne biva, brate, ne biva, gaži sam. Prvo sam mislio da će da odskoči ona Jova. Ko je? Po pasim. Evo, bilo bištro dete, jao. I ovaj bio je imao i on nešto ovako gospodskog u sebi. Ima. I ja sam uvek govorio, ova Jova ima daleko da ode. Kad on ode na robiju. Evo što si presladila, viš? Ja, vidim, ja. Pa onda, velike smo nade polagali i u Hristinu, onu prija Draginu. O, bila lepa, lepa bila i rođena je bila za veliku damu. I dobro je učila školu, ali deveti mesec joj baš pade u vreme kad je trebalo da polaže maturu. I tamo tri. Da dignem ruke ja od naše familije, kad jednog dana ti, hop, odskoči i uskoči u ministarke. Alal, Vera, alal, ti nećeš ovo. Alal, Vera, Živki, kažem ja mojoj kati. Alal, Vera, znao sam ja da neko iz naše familije mora da ode visoko. Jo, a šta ima familija od toga što sam ja ministarka? Bože, Živka, zar ti ne misliš malo da pogledaš i na svoju familiju? Jo, kako da pogledam? Pa da je zbrineš, Živka. Zašto si postala ministar kako nećeš svoju familiju da zbrineš? Kako da je zbrineš? Nisu to da kažeš neke velike brige. Ja.
Nemaš nikog u familiji ko bi mogao da bude ovako državni savjetnik ili vladika ili tako, nego ne, nego se sitne neke, još toga kiselog, nego sve neki sitni zahtjevi, sitni prohtjevi, pa se vapje Živka, a da ih zbrineš. Aman, aman, samo to mi još treba. Živka, nemoj tako da govoriš. Slušaj, upamti dobro što ću ti sada reći. Niko te na svetu ne može tako ocrniti kao familija. Niko te na svetu ne može ogovarati i nagrditi kao što može familija. Jer kažu, opasno je kad nekoga zakače novin. Ko je novin? Oni su ni nevolitski kao što može familija. Zato svaki ministar prvo zbrine svoju familiju, pa posle državu. A i pravo je, brate. A na kraju i preče mu je familija nego država. Pa dobro, i kao vas, sad ja treba celu familiju da uzmem na vrat. Hmm? Pa nema nas mnogo. Evo ja napravio spisak. Ej, svega 19. Vidi, što hoćeš sad ti od mene, lika vas? Pa da ih primiš, Živka. Ma koga da primim? Pa familiju. Taman. Dobro, Živka, slušaj, Živka. Ako ne možeš ovako, znaš, da ih skupim ja sve odjedan put. Pa ovako da ih primiš, džutur. Ha, jel hoćeš tako? A tako bi još i moglo. Sutra popodne. Da, pa ću ja sve njih da pokudati živ. Ako ne možeš, tako ti odreći. Ovo je kupi običajni sasvim. Ovo, ne. Ajde, da. Paš ti pas. Da, ti si mislim. I postavi se. Izvolite. O, izvinite. Ljubim ruke, milosti. Bio sam slobodan na vaš poziv. Jo, izvolite, izvolite. Merci. Čekajte, joj. A vi, madame, momo, momo. Joj. Merci mille fois, merci. O, baš vam hvala. Après vous? Molim. A, da sednem. Joj, ja sam vas uznemirila. Velika čast za mene. Velika čast. Joj, htela sam da vas zamolim za jednu uslugu. Na mene možete sa pouzdanjem računati. Je suis tout à fait à votre disposition, madame. Tout à fait, oui. Kažu da vi znate sva pravila ovoga, kako da kažem... A, pravila otmenog društva, le bon ton du grand monde. Gospođo, otmenost, to je gotova atmosfera bez koje ja nisam kadar da dišem. Otmenost je moja priroda. Jo, ja sam vam obavezna da primam, da stupim u veze s ovim ovdašnjim stranim poslanicima. Pa sad ja uvodim u moju kuću tu otmenost. Lepo, lepo. Lepo i dobro ste učinili što ste se meni obratili. Pa kazali mi. Gospođa draga, dok je bila ministarka, nije htjela ni najobičniji korak da učini dok se sa mnom ne posavetuje. Ja sam joj pravio jelovnik za večere, menu du dine, po mojem ukusu namestila svoj buduar. Ja sam joj birao toalete. Ja imam, znate, naročito prefinjen ukus. Un goût presque parfait. Oui, oui, madame, c'est ça. Molim vas, ja baš sad pravim jednu večernju haljinu, pa... A oui? Pardon, madame. Gripal. Belo grau. Koje se preliva u plavilo vedroga neba. Da.
Crepe de chins, možda nešto malo ružičasto. Ne znam, možda samo paspulirani rukav ili reveri, možda... Možda džepovi u tonu, ne znam. Ne znam, vidjet ćemo. Tek potrebno je nešto radi nijonsira. Jo, jel te, molim vas. Pardon. Kako bi bilo da odemo zajedno kod moje krojačice? Vrlo rado. Jel te, šta vi meni još preporučujete kao otmenos? Da, c'est la chose principale. A, pa znate, baš sam namestila zlatan zub. To je šik, se tre šiki da je šarm osmehu. Jo, ma samo vi meni recite sve što je otmeno, šta treba da radim. Ma sve ću ja to da učinim, sve, sve. Znate li koju igru na kartama? Pa znam, žandara. Vi morate naučiti bridž. Šta da naučim? Bridž. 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 A, dž. Bridž. Bridž. Vi sigurno imate namjeru da prizivate diplomatski kora. Kor diplomatik sans bridž. Ce n'est pas kor diplomatik. Da, da. Gospođa Pušin. Jo, sama ne mogu čak ni dim da trpim. Puh. A, i to ćete morati naučiti, jer bez cigarete se ne da ni zamisliti otmena dan. Ako se ugušim od kašlja. Otmenosti radi, čovjek mora ponešto birva podnese. No bles obliž. Da. I još nešto, ako samo smijem da vas pitam. Pardon. Pardon. Samo pitanje je, kako da kažem, vi mi te nećete zameriti, pitanje je vrlo delikatno, c'est une question tout à fait discrète. Molim. Ima li gospođa ljubavnika? Iju! Kako vi mene držite, gospodine, ma nemoj. Pa ja sam vas odmah upozorio da je pitanje vrlo delikatno. Ali ako želite da budete in femme du monde, vi morate imati ljubavnik. Ja sam poštena žena, gospodine, poštena. Pa to je ono što je interesantno, ako je nepoštena žena ima ljubavnika, to više nije interesantno. Ne verujem ja da to treba, ne verujem. Madame, ja vas uveravam, ako želite biti otmena dama, in femme du monde, dama od značaja, vi morate pušiti, igrati bridge i imati ljubavnik. Teško meni. Joj, ajde, taj bridž i to pušenje, kako tako, ali tog ljubavnika. Gospođo, pitali ste me, pardon. Ja sam bio iskren, ja sam smatrao za svoju dužnost da vam kažem iskreno. Pardon. Mil fois, pardon. Je li gospođa draga igrala bridž? Da bome, naučila je. I pušila. Da bome. Ono, svinite, ono. Da, gospođo, da, imala je i ljubavnik. Ko je to bio? Gospa Nata, je li ona bila otmena? Još kako? A ko je nje bio? Opet ja. Vi? Pa kako to, vi onako redom? Čim kabinet da ostavku, ja dajem ostavku. Znači vi ste dok je osoba na vladi. Čim više nije na vladi. Ne mora biti otmena. Ali ja bih žela da ostanem poštena žena, gospodine. Pa ostanite, ko vam to bra. Kako to ostanite, ovamo, bridž? Madam, nije važno imati ljubavnika radi sebe, već radi sveta.
potrebno je da se kompromitujete. Voilà, sur le principe fondamental. Potrebno je da već na prvome, najskorijem žuru, postanete predmet razgovora, da jedna dama, recimo, šapne one do sebe. Ko bi to rekao za gospođu Živku? Šta za Boga? Neverovatno, ali pouzdano sam čula. Zamislite, gospođa Živka preotela gospodina Ninkovića od gospođe Natalije. Znate da će tako i da se šapuće. Da, ali je vrlo verovatno da će biti takvi koji će vas braniti. Neće. A, nije ona takva, znam ja gospa Živku, ne bi ona tako. E, vidite, tima što vas brane, potrebno je zapušiti usta. Kako? Zapušiti usta onima koji me brane? Da, njima treba zapušiti usta. Kako? D'une manière très simple. Gospođo, vi morate uložiti sav svoj trud kod mog ministra da mi da glasu. I tako ćete zapušiti usta svim onima koji bi pokušali da vas brane. A kad jednom njima zapušimo usta, e, onda će se šaputati na sve strane. Jel to ovako samo da se šapuće i ništa više? C'est ça. To je sasvim dovoljno. C'est tout à fait suffisant. Jel to samo onako za svet da budem nepoštena? A za mene da bude poštena. Madame, može i tako sa Lausi? Jaj, čudnovata ta vaša otmenost. Biva da su žene za svet, poštene za sebe, nepoštene. O, sasvim naopako. Jel hoćete vi, moj ljubavnik, da budete? To je, kako da se izrazim, madame, une question de vos sentiments intimes. Samo, ako mene pitate za savjet, bolje bi bilo da uzmete nekog koji je isprakticiran. Ja, vidite, znam sve načine kako da vas brzo kompromitujem. Onda ja znam toliko stvar da razvijem i da joj dam inform, special, da ćete na kraju i vi sami početi o sebi rđavo da mislite. I najzad, et c'est la chose principale. Čim kabinet da ostavku, ja znam da mi je dužnost da i ja dam ostavku. U ostalom, izvolite se raspitati o meni, pa ćete, u što sam uveren, dobiti samo najpovoljnije informacije. Madame. Pardon. Da ste jučer umrla, ovo danas ne bi doživjela. E, da ste jučer umrli i danas ne biste bili gospođa ministarka. E, i to je istina. Pa ovaj, kako vi to sad mislite? Stvar je vrlo prosta. C'est simple comme tout. Najbolje bi bilo možda da odmah konkretno pređemo na stvar. Na koju stvar? Gospodine! Pa ćeš ti to, Anka? Ja sam se ovaj, gospodine, dotrivala sam se, gospodine, pa ste vi ovaj... Ako? Pa ovaj, mlada sam, treba ja nekom da se dopadnem, gospodine. Ja vas uveravam da ćete biti zadovoljni. O, pa sad, kako mi Bog da. Želite li da vam pišem ljubavna pisma? Kako ljubavna pisma? Nežna, ružičasta, puna nežnih reči. Nikad to u životu nisam dobila. Pa, ovaj, napišite mi jedno da vidim kako izgleda, pa ako se ono meni dopadne, ja ću još da naručim. Madam, za 10 minuta imat ćete ljubavno pismo. A sad vašu ručicu. Ma chère amie. Au revoir.
A bio je to? Papa? Papa. Papa. A tutana? Mon amour. Pa ja sam vas sanjala noćas, gospodine, još što sam vas lepo sanjala, kad biste samo znali. Poslije ćeš mi ispričati taj san. Doći ćete. Doći ću. Čedo! Čedo, gde si? Evo me. Čedo! Evo me, šta je? Gdje ćeš? Idem kod advokata. A šta ćeš kod advokata? Idem kod advokata da ga pitam da li se danas mogu udavati u date žene. Pa Čedo, ne možem, da. Ja neću. A jesi ti sigurno o sebi? Jesam, Čedo. Dobar dan, Čedo. Dobar dan. Jedno pismo za gospođu Popović. Dajte ja. Ministar, ne, molim vas, izvinite. Naređi mi da pismo predam lično gospođu. Jedno pismo za vas, gospođo. Od sekretara gospodina Ninkovića. Gospođo! Sekretaro! Ono što je bilo? Anka! Anka, požurite, Ajde, 10 litri, ja sam se kravio. Ne, ne, ne. Evo, idi. E, Čedo, sinko, odi ovamo času, odi, majstore, ajde. I vi, majstore, ajde. Čedo, sinko, odi ovamo, kako ste? Ajde, imam s tobom jedan važan razgovor. Vi to ime gospođe ministarke, jel tako? Ne, čisto kao uljako. Aha. Čedo, kako si? Dobro si, dobro. Jesi čuo šta Živka namerava sa Darom? Jesi. Pa jeste, šta ćeš? Majka ima to jedno jedino žensko dete, pa mora da vodi računa kako će da je zbrine. Da je zbrine? Pa da, da je zbrine. Da. Jeste. Ona je već davno prošla 20 godina, ja. Pa sad mora da vidimo, da vodimo računa o njenoj udaji. Pa čekaj, vi kao vas, zar ona nije udata već 2 godine? Ko? Pa Dara. Za koga? Misli za mene. Za te? Aha. Pa da. Jeste. E pa da. Ne kažem da nije. Mm. Ti vidiš kakav sam ja karakter? Vidim. Nikad ja neću da kažem da nije ono što jeste. Mm-hmm. Jeste. E, samo... Šta znamo? Ti kažem, samo, znaš, mi tu udaju ne računamo. Kako možete ne računati? Pa, vidiš Čedo, recimo, igramo nas dvojica tablameta, je tako? Pa odigramo jednu partiju. Mm-hmm. A ja ti kažem, Čedo, sinko, ajde ovu partiju prvu da ne računam. Znači, ajde. Ej, razumeš, ajde iz početka. Razumeš? Da. I znači ova partija sad koju ja igram već 2 godine, ona sad... Uzmi sunđe, ukvasi i obriši tablu. Razumeš? Razumeš? Ne, razumem. Ti si pametan, znam, mi ćemo se lako sporazumeti. Sigurno. Jer, pravo da ti kažem, ajde kažem, šta će tebi žena? Ajde, nema. Kad malo zrelo razmisliš o tome, vidiš da to nije potrebno neka naročito stvar. Nije, Boga ti kažem. Ja razumem da kažeš, treba mi kuća. Jel ti treba kuća? To mi treba. Jel ti treba? Da, bomo. E, to razumem. To razumem. Kuća, ili da. Treba mi fijaker. Treba, jel ti treba? Ne treba. Kako ti ne treba? Ne, pa šta će mi fijaker? Pa dobro, recimo treba ti, kažeš treba. Nije, ne treba. Pa što da kažem, pa dobro, mi ne treba. Ali vidiš, ja razumem i ako ti ne treba, da ti treba. Razumem. Evo recimo, čekaj, zimski kaput. Treba mi zimski kaput. To mi treba. Jel ti treba? To mi treba. To razumem. Tačno. Ali treba mi žena. Izvini, ali to stvarno ne razumem. Pa jesu i kao vas u vašim godinama. Šta u mojim godinama? A mislim... Ma dok sam bio mlad, još manje mi treba. Boga mi ti kažem.
Da bom? I to razumijem. Jeste pa da bom. Pa da bom, sigurno. Da. Sigurno da bom. E, da vidiš, sad pitam ja tebe kao pametnog čoveka. Šta će tebi žena? Ne treba. Pa ne treba. Ne treba. Šta će mi žena? Dobro, meni ne treba. Ali šta će Nikaragvi žena? Ko Nikaragvi? A Nikaragvi tom budućem mužu moje žene. A? Pa da, da bom. Pa da bom, šta da bom? Šta? Šta će njemu žena? Ko? Meni ne treba, šta će njemu? Da, šta će njemu? Šta će njemu? Pa šta će to Nikaragvi? Ja vas pitam. Šta će Nikaragvi žena? Vidiš, vidiš, Čedo, sinko, ima takvih ljudi koji uzimaju i ono što im ne treba. Boga mi ti kažem, znaš da ima takvih ljudi? Ima, samo da. Ti nisi takav. Hvala Bogu, ti nisi takav. Ti si pametan. Yes. Ne treba ti žena, jel yes. tako? Ne, ne. Čekaj, ne, čekaj, nemoj, čekaj, nemoj, sam čekaj. Si rekao malo pre da ti ne treba. Nemoj, nemoj čekaj, rekao si. Aha. Ne treba ti. E, pa kad ti ne treba, a ti je, sinko, ostavi. To sam došao u ime Živke da ti kažem da je ostaviš. Da. E. Ujka vaso. Idite, kažite Živki da neću da je ostavim. Čekaj, ako lepim ostaviš ženu, ne. Ti ćeš kao nagradu da dobiješ klasu. Pa sad ti vidiš, šta više voliš, ženu ili klasu? Ja klasu. Klas. Pa tam bombe. Ali sa ženom. Jer otpet tebi strukane, znaš, ti bih hteo sad lubendinju, a? Ne. Još bi više voleo dve klase. Uh-huh. Ali sa ženom. Ama nemoj. Yes. A da ne bih teo dve žene i četiri klase. Još bolje. E, evo, yes. Paz, Boga ti. Pazi, ženu možeš uvek da dobiješ, ali klasu? Uh-huh. Zato svaki pametan čovjek prvo zgrabi ono do čega je teže doći. Jel da bom? Yes. Pazi. E, slušajte ga vas. Ja vas neobično cenim. Ma čeru ne, mnogo vas poštujem. Ozbiljno. I zato ću samo vama da kažem ovo. Naravno, u četiri oka, nemojte nikome da prije. Jel tako? Da bom. Ovo zubnom lekaru, prvo dađi. Njemu ću da izbijem zube. Čekaj. On Nikaragvi ću da odsečem uši, a tebi ću da razbijem nos. Čedo. Vaso. Čedo, ti me nos. Stvarno me iznenađuješ. Zašto nos? Zato što ga guraš u stvari koje te se ne tiču. Idi, kaži Živki, doći da razgovaram sa njom, da već jednom prečistimo tu stvar. E, ne može! Ona tebe od ovog časa više ne smatra za zet. Iako imaš šta sa njom, odmah, imaš da dođeš samo kao strank. Ma nemoj! Da ostaviš tamo vizit kartu i da moliš za prijem. Da neće... to samo zvanično. Da neće slučajno da stavim i cilindar na glavu. I cilindar. A? I rukavice, jel? I rukavice, jel? Yes. Idem da se obučem, a ti kaži Živki da ću sada dođem, da? Jednom račun smo tu, pa ne? Živka. Jel ode, ha? Ode. Neće, pa neće. Yeah. Neće. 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 E, onda ćemo i mi da okrenemo deblji kraj. Da. Hajde, majke, što vi radite, ne? Stoj, ulazi, bre! Ulazite me! Ulazi, gospodin Šarni, da neće ulazi! Aje, šta je tamo? Molim pokorno, gospođo ministarka, gospodin član mi je naredio da dovedem ovoga. Nesrećniče, šta si uradio? Molim pokorno, gospođo ministarka, razbio je nos sinu engleskog konsula i opsovao mu oca. Jo. I gospodin član misli da treba... Ju, šlag će me strepiti. Vode, čašu jo, vode, Anka. Jo, zar da mi policija dovodi razbojnika u kuću? Gospođo ministarka, ja mogu da idem. Možeš, vojniče, i reci gospodinu članu, reci mu da ću mu kosti polomiti. Razumim. Joj, Anka, vode. Šta si uradio? Govori šta si uradio? Pa ništa. Kako ništa, razbio si nos na engleskog konzula. Ajde što mu razbi nos, nego što si mu opsovao oca. I on je meni. Maš, lažeš. On je vaspitano dete. Ma jeste, ja mu lepo kažem, skloni mi se s puteljči od te akne, ma on meni all right. A all right na engleskom znači ti oca. Maš. Pa jeste, ja sam tu učio u lekciji. A što i ti njemu nisi rekao all right? Ma ja sam njemu sasvim uštivo kazao, maš svinjo jedna. A on meni all right. Onda ga opalim po nosu i ja njemu oca. Pa to nije naš otac da ga psuje ko stigne. Pa to je bre engleski otac. Anka, vodi mi ga ispred oči jer ću ga raščupati kao pijan.
moli ministarstvo inostranih poslova. Alo? Je li to tu ministarstvo spoljnih poslova? Molim vas, gospodina Ninkovića, sekretara. Da. Kažete da ga zove gospođa Živka ministarka? Oh, to ste vi, gospodine Ninkoviću? A, tako, potpisano. E, čestitam, čestitam. Vidite da sam održala obećanje. Ali moram vam reći da nije išlo baš tako glatko. Bunio se vaš ministar. Kaže, dobili ste klasu pre 3 mjeseca. Ali ja sam navalila, pa mu nisam dala mira. Da, onda sam i moga muža natrala, pa ga i on okupio. Jeste vi sami? To si ti, Ančica. Ja. Što ste se vi tako lepo obukli danas, gospodina? Pa zbog tebe. Ma, je li istina? Da. Nego drugo sam nešto htela. Znate, ovaj moj nesretnik, mali gimnazista Raka, znate, bio danas na igralištu sa sinom engleskog konzula, znate? Da, pa ja sam ga naročito tamo poslala jer on sad, znate, pripada tom društvu. Da, pa zamislite, razbio nos sinu engleskog konzula, opsovu mu oca. Hoćete doći? Doći. Danas? Sad? Da, sad. Odmah onda. Nego, Anka, da me prijaviš gospođi ministarki. Ja vas da prijavim, gospođi. Da. A posle? Pa razume se, posle, zna se. Pa šta drugo da kažem? Pa ja mislim, on je pametan čovjek, pa neće da dozvoli da se dve države zavade zbog jednog nosa. A to što mu je psovao oca, recite u našem jeziku, to ne znači ništa ružno. Da, to isto kao kad bi se na engleskom kazalo dobar dan. I uopšte, recite da je to naš narodni običaj da psujemo oca jedno drugom. E pa molim vas, otidite, pa odmah dođite da mi javite šta ste uradili. Koji papa? Nek vam bude i papa. Samo, molim vas, učinite mi. Sad. Gospodin čeka na polju. Reci gospodinu nek se nosi. Neću da ga primim. Ali gospodin je rekao da ima vrlo zvaničan razgovor sa vama, gospođo. Nisam danas zvanično raspoložena. Gospođo, gospodin je rekao da će posle razgovora s vama doći i kod mene u sobu. Neka uđe, primit ću ga. Ujdu. Imam li čast sa gospođom ministarkom? Ima. Gospođo, ja vas molim da mi izvinite što sam uzeo slobodu uznemiriti vas, ali stvari vrlo delikatne prirode i zato bih vas molio da me saslušate. Molim. Vidite, stvari o ovome. Ja imam jednog prijatelja koji rada se ženi, pa je meni poverio stvar, kaže, ajde ti, Čedo, budi provodadžija i tako dalje. To se mene tiče, vas prijatelj, vas provodadžija. Ne, odmah ću vam objasniti. On se dugo i dugo odlučivao na ženitbu, znate, i uvijek mi je govorio, gospodine Čedo, ako se ikada budemo ženije, uzet ću samo i isključivo zrelu žensku. Pa nek uzme i zrelu žensku, šta se to mene tiče? Gospođo, on je ludo zaljubljen u vas. Što kaš? On veruje da ste vi zreli. Čedo? Nemojte, gospođo. On mi danas sa suzama u očima preklinio. Gospodine Čedo, idite u tu kuću. Vi ste tamo poznati. Zaprosite ruku gospođe Živke za mene. Čedo. A ja mu kažem. Ali čekajte, ona je već udata. On kaže, ništa tu nema, ali danas se mogu davati i udate žene. Čedo. A ja mu kažem, ali čekajte, vale, ona je poštena žena. Jesam! Pa
ja mu to kažem. A on kaže da je poštena, ne bi primala ljubavna pisma od mene. A ja njemu kažem, čekajte, pa znam, gospodine Ninkoviću, pa znam da je primala ljubavna pisma od vas. Čitao sam ih. Ja! Napolje! Napolje! Hvala, hvala vam što ste došli. Kako si? Ti Živka mene zabora. Ju, slatka moja Živka, od kad te nisam vidla. Niko ti se nije toliko ljubio. Ja sam Živka dolazio, ali ti je bilo uvijek nekako zauzeta. Slatka moja Živkica, Boga mi sam tebe najviše volela cijelo kao Živka. Ajde, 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 ulazite. Hvala. Hvala, izvolite. Sedite, Radice. Sedite. Pa snađite se, pa tu smo. Pa evo. Polako, brate. Polako. Jel' mi gospodin što god rod? On kaže da jest. Živka, razume se da smo rod. Ja se ne sećam. Ni ja. Ni ja proti kako. A ti, Savka? Ja ne znam da je gospodin iz naše familije. Ne. Ni ja. Pa tetka, ja sam rod po ženskoj liniji. A čiji beš? Moja majka je umrla pre 30 godina. Rekla mi na samrti, sinko, ne ostavljam te samog. Ako ti bilo kad nešto zatreba, vrati se tetka Živki ministarki. Ona ti je rod. A kako ti se zvala pokojna majka, Bog dušu da prosti? Mara. Kako? Mara. Mara, da. Aha. Ma, a otac? Krsta. Ko? Krsta. E da me ubiješ, ne znam nikakvog ni Maru, ni Krsta u familiji. Nije. To je zbog toga što smo se mi ranije prezivali Markovići, a posle smo postali Kalenici, znate. A Markovići? Markovići, da. Sad još manje zna. Kako tako, to više nije važno. Ja znam tetka da smo mi rod, je tako? I ja te priznajem za rod. Hoćete trebati. Pre bi poginuo ovde. Nego što bi se odrekao svoje familije. Ma dobro, dobro. Mili moj, ma dobro. Ma dobro, nije ovdje stvar u zadinjenju. Čekaj, čekaj, Vaso. Mislim, ako čovjek kaže mi, ne znam. Pa je sad kad kaže da je pa, da, rod je. Pa, ovaj... Kako ste? Dobro sam, hvala. Kako ste vi? Baš mi drago da sveže izgledate. Nikad lepše niste izgledali. Eto da. Ko znaš šta, Živka, ti si mnogo zauzeta, to mi svi znamo, je tako? Pa da pređemo odmah na stvar. Evo, neka svako kaže šta hoće, a Živka će vidjeti šta može za koga da učini. Je li tako? Kad će ako neće stati? Pa da bome, sigurno. Da bome. Dakle, svi vi kažite šta imate na srcu, a ja ću to da zapišem, a Živka će da vidi. Što se može, može, što se ne može, brate, ne može. Sve hoće, sve se može, samo je pitanje da li treba svakome učiniti, jer ima ih i tako. Ja bi te molila, Živka, samo da mi učiniš da položim maturu. Eto je, eto je, ona, eto, opet pruže. Ama ti sina, ti! Cvirite se! Jer ako meni mrkne, zapušit ćemo ovo bema usta. Dobro, dobro,
Šta su mi, šta ti meni smiri se? Slušajte, slušajte vi Stina Daco i vi prijar... Prija Soja. Nemojte to da radite. Tetka Živka nas je lepo primila ovde, brate, kao što je red i kao što treba da se primi familija. Jel tako? Pa, jel nas je... lepo primi? Pa jeste, pa, jeste brate, pa, lepo nas je primio. Sad ćemo mi lepo njoj da kažemo svoje želje, yes. Da bome, ona će, a ona će da nas sasluša i da se zauzme za nas. Ja sam siguran da će ona to da uradi. Šta vi mislite, hoće da se zauzeme? Ja mislim da hoće, a? Da bome. Se nadamo. Vi svi dobro znate kako srce, kako divno, plemenito srce ima, ima tetka Živka. Razumijem. Jel' tako? Ja, pa jel' tako i, brate? Da, pa šta ćutite ako nije tako, recite? Pa sigurno. Ali mi smo dužni da ju ukažemo poštovanje i njoj i ovom domu u kome se nalazimo. Ministarski. Jel' ovo je ministarski? Ovo je tako je? Ovo je ministarski dom, razumijete? Jel' tako? Pa tako je. Pa jel' tako? Pa nemojte ćutite. Ali ako ćemo mi da se svađamo ovako jedan sa drugim, onda mi time ne ukazujemo nikakvo poštovanje ni njoj ni ovom domu. Razumeš? I vi, brate, strina Daco, i vi, kako se zovete? Soja. Sojov, uzdržite se malo majkomu, uzdržite se, ne treba da se uzdrže. Pa treba. Pa sigurno, pa sigurno. Tišina sad. Srce. Ama, otkud ja ove ovo posta do strina? Ja ne znam, nikad u oči videla nisam. A zar ja jesam? Jakove, znaš li ti ko je ovo? Ne znam. Nikad ga nisam čuo ni video. Ajde, da pređemo na stvar. Dajte, jer Živka nema mnogo vremena. Ne. Jel da Živka nemaš mnogo vremena? Pa nemam vremena. Čekam sad neke vizite iz diplomacije. Broj jedan. Tetka Sanka, šta bi ti imala da zamoliš Živku? Neka me Živka pita, pa ću da je kažem. Šta imaš ti da me pitaš? Ti, tetka Savka, stoji 200 dinara, ovde mi se pope. Preskoči vas o nju, kad neće kao čovek i kao familija lepo da razgovara, nego sve nešto uz nos. Ništa ja uz nos, ja tražim mojih 200 dinara da mi vratiš. Gotovo. E, da dobit ćeš tvojih 200 dinara, zapiši li ka vas, odaje se da. E, jesi sad daći. Ajde ti, Daco, imaš li ti šta da zamoliš život? Pa ja to za Hristinu, tela bi vas da te zamolim da kažem. Živku, Živku pitaj. Htela bi Živka da te zamolim da narediš da se primi dete natrag u školu i da joj se prizna ispit, jer ovako je ostala na pola puta. Pogrešila jeste, priznajem. Molim dotičnu personu da se ne iskašljuje. Eto, priznajem, ali pogreše danas i profesorke, pa neće za njihove učenice. Ali nije pogrešila onako od besa i od pokvarenosti kao što ima persona, nego zbog nauke. Molim dotičnu personu da se ne iskašljuje. Sojo, pa ne iskašljuj se. Zbog nauke, da bome! Ona i jedan njen drug zajedno su se spremali za maturu, pa se zavukla deca u sobu i po ceo dan učila, ubiše se učeći. Pa posle njemu prizna doše ispit i zrelost, a ona ostade tako na pola puta. Pa to mislim, Živka, da narediš, da se to zaboravi. Je li to davno bilo? Pa, prošle godine. Godinu dana, za godinu dana se zaboravljaju i krupnije stvari, a ne ovaka jedna sitnica. Pišite u Ikavasu da se zaboravi ovo. Da se zaboravi. Da se zaboravi. Broj 3, Jovan. Pa, jesi odležao, Robi Jovan? Jesam. Tetka Živka, ja se time pošteno oduži državi, sad mislim red je, jel? I da se država prema meni pošteno oduži, jel? Ako da ti se oduži? Pa tako, tetka, da mi da pošteno državnu službu, jel? Pa služba te je odvela na robiju. E pa, svako jednom zgreši, tetka, ja sam pošteno odužio to što sam bio zgrešio, veruj. Evo, tetka, ja se uopšte ne kažem što sam bio na robiju, veruj. Ja sam mnoge stvari naučio koje ne može čovjek tako lako da nauči. Da. Kamo sreće kad bi država svakog svog kandidata prvo poslala na robiju, pa mu tek posle dala ovu državnu službu. Jeste, čika Jakove. Jer ja sad znam bolje krivični zakon nego bilo koji kasacioni sudija. Ni ovi profesori na univerzitetu ne mogu tako da ti objasne krivični zakon kao oni koji su po njemu osuđeni. Da, svaki od njih zna paragraf na pamet, zna šta se hoće, jel? Zna kako se može, koji paragraf. Veli, kaže ovako,
Veli, osuđen si po 235 u vezi sa 117a. 173, Aleksandrović, okolnost. Pa to! Pa to, pa tako redom, mislim. Sve paragrafe znam, jeli? Zašto? Da država ne iskoristi to moje znanje. Normalno, svakako. Svakako, sasvim. Da piše Vika Vasa, da se i ovi po parcima da državna služba, kako bi država koristila njegovo znanje. Hvala. Ajde, idemo dalje, idemo dalje. Piši Jova znanje državna služba. Samo to. Samo to, ništa ništa. Hvala, evo, hvala. Numera 4, to je Panta. Pravo da ti kažem, Živka, meni mi za mene nije. Ja ću se provlačiti kako sam se do sad provlačio. Nego mi je za ovo dete. Znaš, Bog mu nekako nije dao dara za školu. Pa istrani svi škola i to za svagda. A i na zanatu nekako ne može da se skrasi ni na kakvom poslu. Pa sam tamo, Živka, te zamolim ako možda dobije tu državnu stipendiju. Pa šta da uči? Pa nije važno šta će da uči. Neka njega država samo primi na izdržavanje, a može da uči za... Što je jednom armenog lekara, za kapeljnika u muzici ili za apotekara ili profesora bogoslovije, sve jedno šta, samo neka ga prime u tu državnu službu, molim. Ajde, nasmeši se tebi. A kada mi je dete tako bistro, šteta da ga država ispusti za mi. Zapišu i Kavaso, državna stipendija. Državna stipendija. 5 soja. Soja, ajde. Soja, ajde brzo. Vidi, vidi, slatka mlađa živčice. Ja bih htjela ako mogu to nasavno da ti kažem. A, ne. Javno. Kako ste svi mogli javno, tako može i onda vas da javno. Niko, Sojo, dogovorili smo se, sve javno. Dobro, de. Ostalom, ne ištem ono što mi ne priliči, je tako? Ti znaš, i sama Živka, da sam se ja razvenčala s onim mojim nesrećnikom i on se već po drugi put oženio, a ja ostala sam ohrana. I to samo zato što je sud donao nepravilnu presudu. Pa je njemu dao to pravo da može stupiti u drugi brak, a meni nije dao to pravo. Pa razume se da sam morala da izgubim parnicu kad mene ovako mladu... Kad mene ovako mladu i lepu dali popovima u ruke, pa me cela konzistorija razdroko gleda. A i sam advokat koji me branio u kući jedno, a na sudu drugo govori. Pa razume se da sam morala da izgubim parnicu. Eto, to sam htjela, Živka, da te molim da se ta presuda ispravi i ja da dobijem pravo na udaju. Eto, vidiš, da Bog zna šta ne tražim. Pa da, slatka moja Živkice, idi. A to što se pojedini iskašljavaju, to je meni sve jedno. I što kažu, pas kašlje, a vetar nos. Eto je! To može lako da se učini. Normalno žena hoće da se uda, smetaju izvesne formalnosti. Zapišu im kao vas, da se uda bez formalnosti. Da se uda bez formalnosti. Ajde, idemo dalje, ajde. To, ništa druga. Ko je broj 6? Ja. Jako. Pa, Živka, ko što sam ti govorio, nije mi nikad polazilo tako za rukom. Dok sam bio mlađi, trebalo da se školujem, pa nije išlo. Pa da sam bio činovnik, pa opet nije išlo, pa sam bio i trgovac, pa sve nekako naopako nije mi išlo. Ali sam uvijek sam sebi govorio, čekaj, Jakove, mora doći jedan put i tvoj dan. I ja mislim, Živka, da je došao, pa te molim, Živka, da mi daš da posećem jednu državnu šumu. Mislim, znaš kad mi nije ovo išlo od ruke, znaš da će mi ovo da ide, pođe od ruke da posećem državnu šumu. Da, pođe za rukom, da posećem državnu šumu. Sasvim to može. Da, na kraju kraju ni država sadila šume, pa da joj sažao što će šuma da se poseče. Više ovih kvasa se poseče na državna šuma, razumije. Pa je. Kakav biste vi, ministru Rođek, bili ako ne imali pravo da posečete na državu? E, baš ti hvala, da bom, tako je, da se poseče. Broj 7 je... Savo. Pa ja. Kratko. Živka ja, kratko. Penzija. Državna. Ti nisi nikad bio činovnik? Nisam. Nisi bio ni u kakvoj službi? Nisam. Kako onda ti izradim penziju? Pa lepo. Lepo kao građaninu. Toliki svet danas ima državnu penziju, pa što ne bi imao ja penziju? Ne, samo ti što imaju penziju služili su državu. Pa da. Ajde, ti da ćutiš. Ja da sam služio državu... Ne bi došao od Živke da tražim penziju, nego bi je tražio od države. Pa, jel ministarka? Ako ne može toliko da izradi meni penziju. Do, do,
Priznajem, stvar je malo komplicirana. Šta ti napišeš? Ništa, ništa. Piši Ljubike Vaso. Čika Savi, državna penzija, je li tako? Pa ćemo poslati tetka Živka i ja sami kad ostavimo da vidimo. Dobro. E, se ajde, sad, gotovi smo. E, čekaj, nije gotovo, nije još moj gotovo Ljubike Vaso. Zvoli sam ja da iznesem svoj slučaj, je li tako? E, tetka Živka, sada me saslušaš moj slučaj. Pazi, tetka Živka, mene su pre godinu dana izbacili iz državne službe. Čekaj, nestala su neka akta iz moje fioke. Ostalom akta ko akta, znaš kako je. Nije to prvi put da meni nestaju akta iz fioke, ali pa nikom ništa, jel tako? E, sada, tetka Živka, vidiš, ja već godinu dana, razumeš, već godinu dana sam bez posla, bez državne službe. I kad bi ti mogla da udesiš da se stvar na izvestan način zaboravi, znaš. Ja znam, ti si sad ministarka, ti to možeš da učiniš, jel tako da ću? E, sad, ja bi mogao da se vratim u državnu službu, razumeš, ali opet ne bi mogao da se vratim u državnu službu bez neke satisfakcije, jer meni je učinjena nepravda, razumiješ? Ja godinu dana sam bez službe, razumiješ? Prema tome ti bi mogla da izdejstvuješ jedno unapređenje, razumiješ? Tako da i ja na izvestan način zaboravim celu stvar, razumiješ? Je tako, to nije velika žrtva. A, hoćeš to da učiniš za mene, hoćeš? Piše Ljubike Vaso, da se vratim u državnu službu sa satisfakcijom. Sa satisfakcijom. Jesi zapisao sa satisfakcijom? Jesam, de, gotovo. Ajde, stvar je gotova, dozvoli sada tepkice da ti u ime cele naše familije zahvalim i da te zamolim da nam ove naše želje ispuniš. Tako, hvala Živka! Hvala Živka! Hvala vam, tečka, da te ne zadržavamo, znam da imaš druga posla i da se zvoriš. Hvala vam. Hvala tečka. Čekaj, ajde. Dobro, što moraš. Hvala tečka. Hvala ti na posluženje. Vaso! Evo moje vizitka. Daj me. Udenu ću u ramo da gledala. Učini Živka se vapi. Pošalji mi mojih vete sitra. Nemoj da si na kraj. Ajde, dobro. Ajde. Čika, ako ne bude ništa od moje molbe, a ti molim te učini da položim maturu. Položi, da se ti smeri se dobro. Ma baca to. Dobar dan. S kim imam čast? Čast mi je da se predstavim. Rista Todorović, kožarski trgovac. Kako, molim? Rista Todorović, kožarski trgovac. Meni, počasni konzulnik Aragve. Da, tačno. Molim vas, sedi. Zahvaljujem. Sedi. A s kim ja imam čast? Pa, ja sam Ljubike Vaso. Dakle, vi ste Ljubike Vaso. Ja sam. Baš mi je milo. Ja sam mislio, Boga mi, da ste vi stari. Nisam. A, čuo sam za vas. Mm-hmm. Baš mi je milo da se upoznamo. Rista Todorović. Da. Osobito mi je milo. I meni, Ljubike Vaso. E, Lolo, Nikaraguanska. Ma gledaj ga, molim ti kakav jedan samo trbuštić pustio, a? Ima. Znam zašto si došao. Gledaj mi oči, znam zašto si došao. Dobro! Sviđa ti se naša Dara, a, jel? Jeste, i sviđa mi se i ona. Aj, potrebno mi je zbog mog položaja, znate, hoću da ufatim vezu sa viši krugovi. Razumete? Šta, što ti više gledam? Molim. Sve mi se više čini da ćeš se ti njoj dopasti. Jel, pogledaj. Da, vidi ga. Divno. E, samo, jel ti to ne smeta ovo? Ništa, zdrav sam, hvala Bogu. Ne to. Nego? Jel ti smeta ovo što je ona tuđa žena, to, a?
Tako je, pa što to ima da mi smeta? Ne smeta, ma da. Pa, kako, na primjer, kad kupim kuću, je li tako? Mm-hmm. Šta ima da mi smeta što je kuća, na primjer, bila tuđa kad je sad moja? Pa sigurno, da, da sigurno, ti se iseliš, on se. Zašto ja da se selim? On se iseli, a ja se... Ja se uselim. Ma da, ja. Risto, znaš da si ti filozof? Jesam filozof. Samo šta ćemo s onom Lucibatinom? S kojom Lucibatinom? Pa on i njeni muž. Što? Ja stalno nešto mrsam. Ništa. A, kako, pa vi ne znate. Njemu je već umešan kolač. Čeka se samo da se ispeče. Gospo Živka je udesila sa sobaricom da ga ova odmami u svoju sobu. Pa kad ta Vucibatina bude tamo, da ona lepo sa gospodarom i sa svedoci dupadne. Dupadne? Dupadne. Pa to je genija. Strahovito genijalno. Genijalno, vrlo genijalno. Strašno genijalno. Da. Mnogo genijalno. Mnogo, genijalno. Gospodja Dara je rekao, ako se uveri da je ta Vucibatina vara, znači odmah da ga napusti. Pa da, genijalno. Strahovito genijalno. Genijalno. Strahovito. Da. E, ujka vas, baš mirno. Dockan. Dockan. Nije Dockan. Jeste, Dockan, evo sad je ušao u kuću. Ko je ušao? Sad je u kuću. Pa ova Vucibatina. Koja je Vucibatina? Ova Vucibatina s ovolikim revolverom. Gospodje! Šta ćemo sad? Jeli, pa moram te sakriti negde. Jeste, ali gde da... Anka! Došli? Jesam. Čekaj, dobro, posle, kako nema? Molim te, da sakriješ ovo gospodinu u svoju sobu. Mene. Evo ga, zaključaj u tvoju sobu, opasnost je velika, ništa ne pitaj. Ništa, vidite ne? Ništa ne pitaj, ajde. Ajde, ajde. Molim vas. Ajde, bjega, ajde, požuri opasnost. Požurite, molim vas. Darko! Darko! Ma, ajde, upadaj gore! Ajde. Darko! Darko, odi ovo. Pazi. Ja sad idem kod Anke u sobu. Kod Anke, a? Kod Anke, čekaj. Evo ti dinar, da nikome ne kažeš. Znaš, ja sad znam da bi ti mama dala i... 2 dinara da joj kažeš gdje sam ja, ali ti budi sad karakter i nemoj ne kažeš. Nećeš? Neću. Neću ništa. Pazi. Ej, mama, šta je? Čeda mi dao dinar da budem čvrst karakter i da ti ne kažem gdje on sad. Ali ako mi daš 2 dinara, ja ću biti još čvršći karakter pa ću ti kazati. De? 2 dinara. Ajde, stoko, govori. Evo ga kod Anke u sobi. Slatko moje dete, evo ti još 2 dinara. Ajde, još 2 dinara. All right. Zovi Daru! Halo! Halo! Molim 7224. Jel to Kvart na telefonu? Alo, ovdje gospođa Živka, ministarka. Hitno pošaljite moju kući jednog pisara i 2 žandara. A sad, nije pravo razbojništvo, ali je ipak razbojništvo. Da, dete moje, budi hrabra, čeri moja. Ono što je bilo? Tvoj muž nalazi se ovoga časa kod Anke u sobi u rđavoj nameri. Rako! Gde je Čeda? Daj mi dinar. Ne. Pa nemoj da vam naplati. Ovo malo. Malo vodice. Vodice malo. Pa što? Zahvaljujem. Na vaš zahtjev, gospođo ministarka, gospodin Schlankwarta me je hitno poslao. Doveo sam i 2 građanina, kao svedoke.
Za mnom svi. Stani! E, gospodje, Živka! Nio! Nikaragova! Crni Nikaragova, šta ćeš ti ovdje? Sudbina, valjda. Što suče, kako to bio? Ba, naložila furunče. Gospodje, Živka! Jau! Marš! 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 Molim. Hoću li, gospođo, da uzmem ovoga na saslušanje? Ja ću da ga uzmem na saslušanje. Govori. Šta ćeš tamo? Govori! Posla me! Uj, kvas! Oj, vas, od kad si zbrinuo celu familiju? Uj, kvas! A jel ste mi vi rekli da idem kod ove u sobu? Jel to, uj, kvas? To! Čedo! Zapišite ovo što ću vam reći i stavite numeru. Čedo! Zaklinjem ti se svim na svetu da ćeš još večeras biti potpisan za Ivanjicu! A jel može u Nikaragvu? Moj sluci, batino. Rako, znaš ti zašto gospođa kupuje ovolike novine, bre, i to sve jedan isti list, ja... Pa znam, ovo da znam. Pa zašto? A izgrdili su ju novinama, pa sad hoće sve da ih kupi da ne bi sve čitao, eto zašto. Juh. Daj mi te jedno, evo, Teodosko, daj. Ove? Da, nema, šta piše. Hoće. Hoćeš da ti pročitam? Pa, aj, čitaj. E, ali prvo da mi daš jednu cigaru. Kakvu cigaru? Pa jedno od onih ministarskih, što si ih... Šta, koji ministarski si joj? Pa ono je gore. Brži. Ti te vidi majka da pušiš, znaš. Ajde se čitaj. U jednom delu Kine... Šta je? Pazi ti dobro da od nekog ne naiđe mama. Ma čitaj. U jednom delu Kine održava se još i danas jedan čudan običaj. Tamo ako se kome prosiocu dopadne udata žena, on je prosi bez obzira na to što ona ima živog muža. Ju. Tako se slučaj desio ovih dana u kući mandarina Sipopo. Znaš ko je ovaj mandarin Sipopo? Ko? Otac, Sima Popović. Ju. E, u njegovu ženu, jednu odvratnu babu, zaljubio se Niniko. Ko je to? Ne znam, neki Kinez. Dakle, zaljubio se Niniko, sekretar ministarstva spojenih poslova. Ja znam. Ja znam ko. Ta se ljubav među njima izražavala na taj način, što je ona njemu izradila klasu, a on njoj pisao ljubavna pisma. Jo, jes videla ja. Taj Niniko, inače je jedan napudrovani praznoglavić, koji se zaljubljuje u svaku mandarinku dok je na vlasti, te mu ove ćurke izrađuju preko svojih muževa klase. On je čak poslao i provodadžiju u kuću da prosi babu u isto vrijeme kad je jedan kineski smrdljivac, neki Karagua, dolazio da prosi njenu udatu ćerku. Znaš li ko je to Karagua? Ja vidiš to, ne znam. One što su ga našli u tvojoj sobi. Jupa, dobro, zašto Karagua? Pa Karagua, evo ovdje lepo piše, Karagua. Siroma čovjek. He, siroma čovjek. A što je skinuo kaput? Ajde, kaži. Zar to piše u novinama? Pa piše, sve piše. Ju, Rako. Pa znaš da čovjek skinuo kaput? Onako, potpuno naivno. Ha, naivno.
Da sam ja bio u tvojoj sobi pa da sam skinuo kaput. Znam te bilo, šta da si ti bio u mojoj sobi? A znaš li kako tebe zovu? Mene pominju novinama. Pominju te. Jo, kako piše me zovu? Sobarica Akika. Jo, daj da vidim. Evo, daj. Joj, da vidim gdje si. Sobarica Akika. Jo, stvarno piše Akika. Evo, Akika. Šta radiš ti to, mali bre, beži dole. Aj, ti ćeš nešto. Kako ovo ide Daro Ekspres. Juče potpisali ukaz o mom premeštanju, a danas vidi, dobio sam rješenje. A? Jeli? Na mandarini, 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 mandarini. Ja sam gotova. Ja? Pa, joj, ti sad stvarno hoćeš da ideš sa mnom? Je postala prava luda kuća od kako je tata postao ministar. Dara. Dobro. Čedo, molim te, reci mi samo, yes. Da nisi slučajno saznao ko je pisao ono? Jesam. Ko, Čedo? Jesam, ja. Čedo! Ja? Da, pusti mi ruku. Čedo, kako si mogao? Pusti, kako sam mogao, nek vidi kako ja plombiram. Mandarini, mandarini. Dobar dan, gospođo ministarka. Ja kupio 6 brojeva, to je ukupno 360. Hvala vam. Čitali smo. Pa kako da vam kažem, gospođo? Čita! Sad sam prošao kraj hotela Pariza, pa okupili se oko stola, a jedan glasno čita. Pa sve se može. Pa da, kad u ovoj zemlji nema zakona. Evo, Živka, još ovo. I nema više. Razgrabilo se sve. Razgrabilo da mu nekad vi niste bili vredni. Nemoj tako, Živka, nemoj tako. Evo sa ovim, 2, 4, 5, do sada 170 brojeva sam ti ja kupio. A ja 360. Eto, vidiš i on. Jesi bio vredan da saznaš ko je pisao? Živka, raspitivao sam se, svud sam se raspitivao, ali ne možeš da doznaš pa to ti. I ja sam se raspitivo, pa ništa. Sad ide, časom ja. Ajde, gosti. Još, da vidim. Ajde, gosti, gosti. Uvoj ruku, pera, pisar, 360. Znaš šta, Živka, nešto sam mislio. Kad bi mi nekako doznali da li ovaj glavni urednik, da li je ženjen. Jer vidi, ako je on ženjen, on mora da je svoje ženi rekao ko je pisao. Pa sad da se raspitamo, koja je gospođa najbolja prijateljica njegove žene, jer ona mora da je njoj rekla. E sad, da se raspitamo koja je gospođa opet prijateljica ove... Čuti glas, čuti. Sam mislio to ako hoću. Kakvi su to zakoni u ovoj zemlji kad policija ne može da zabrani novine koje vređaju jednog ministra? Jesi ti bila kod predsjednika uopšte? Evo sad dolazim od toga. I šta kaže? Ništa. Kaže, ne može po zakonu. Nije to, kaže, prava uvreda. To je, kaže, samo ova, kako ono zove ona? Evo, ja piše. Aluzija. Joj, kakva aluzija. On mene nazove odvratnom babom. Svudi ste. Pa je to aluzija. Ma nije, to ne može da bude nikakva aluzija. Jer, ja mislim da je aluzija ovo što njega naziva ovom mandarinom. Što ja tome što je pisao, ako razbijem nos, jer će to da bude auzi. Pa dobro, Živka, šta imamo u ovoj kući? Sve hoćete da razbijate neke nosove? Da vas u zemlju ću da progrizem, pa ću da ga nađem. Znaš, kad ga nađem, ovako mojim rukama ću da ga zadavim, štupat ću ga. Nemoj, Živka, kako glicno sam. Nemoj da padaš u vatru, tu će se to da prođe. Kako bre da ne padnem u vatru? U šta hoćeš da padnem? Znaš li ti koja je mene zmija ujela, a? Koja? Gospoda. Majte, što misliš da je ona? Jesam ja nje preotala onoga, a? Koga si ona? Znate samo, forme radi. Šta si joj preotala forme? A? Je li ona je fijaker? Ne, fijaker, ona je... druge stvarima. Da razumeš ti to, Lasa.
Pa i ne razumem pravo da ti kažem. Pa za Boga da me razumeš. Da si otmem, ti bi razumeo. Juk! Šta je, gospođo, pismo za vas je? Šta je? Šta je, bro? Evo, reko uskršnje jaje, ne mogu ništa da... Čitaj, šta je? Rista. Koji je rista? Nicaragua. O, samo mi on još treba. Ti ga čitam, a? Poštovana gospođo ministarko, kako je? Nikako. Kako je današnjim napisom u novinama izložen posmeh u moj trgovački ugled, pa možda doveden u pitanje i sam moj visoki položaj počasnog konzula. To pojmite. Pojmite. A pojmite, pojmite. Druže, vidi kakav je rukav, stvarno. Što nisam žalio ni truda, ni sredstava da saznam ime pisca. Kako bih mogao pribaviti sebi sat i satisfakciju i uspeo sam najzad da ga saznam. Ko je tako trebalo? Čekaj. I smatram za dužnost da vam ga saopštim. Čekaj, vidi kako piše. Pisac je tog članka u novinama Ujka Vas. Vas, Janduro! Živka, pa zar ja zbog nepismenosti isteran iz državne službe, a ti meni da pišem još ove aluzije? Ma šta ti je, Živka? Jesi, Vaso! Poznajem ja tebe dobro, matorolopužo! Ma nisam, Živka, ajde da pročitam ovo do kraja. Ajde. Samo, molim te, prvo spusti stolicu. Ne mogu da čitam ako ti je stolica u ruci. Evo, kaže ovako. Pisac je tog članka u novinama Ujka Vasa, ostavi stolicu. Odnosno, onaj gospodin koji se meni predstavio kao Ujka Vasa, a to je vaš rođeni zet. Vaš rođeni zet. Šta kažeš, tako ti Boga? Vaš rođeni zet. Evo, hoće da me sretu, vas umre. Smiri se. Vaso, daj mi pušku. Pušku mi daj. Neću. Znaš šta ću da radim? Ja ću njega da protim. U Ivanjicu. Kako? Ivanjicu preko granice. Razumeš? Preko granice. Dobro. Alo, 407. Mane. 507. Jeste li Simo? Simo, ovdje živ. Čuješ? Ako si vlast, ako si ministar, ti ćeš da uradiš ovo što ti kažem. Ako si mandarin... Mandarin. Ništa ne razumem, ne znam da li to zvrči telefon ili meni nešto zvrči u ušima. Halo, zete, ovdje je Ujka Vas. Živki nešto zvrči, pa kaži meni. Kažu da za koji čas počinje ova ministarska sednica. Da. Kaže da je ovaj članak danas u novinama izazvao opšti gnev na najvišem nivou. I da su svi ministri vrlo neraspoloženi
i da je njegov položaj doveden u pitanje. Samo neka proba! Evo telefon, kaži mu. Da se nije usudio, znaš? Slušaj, ako da ostavku, da mi slobodno ne dolazi kući. Govori mu tu. Ako su njegove kolege neraspoložene, neka oni daju ostavke. Svi nek daju ostavke. Ali ovo vaso da se nije usudio. Jao. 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 Idem ja tamo. Idem ja tamo na sedicu. Ako je podneo ostavku, šta ću da radim? Ko ću da iscepam? A znaš šta ću da kažem ministrima? Neka oni prvo počiste pred svojom kućom, pa onda neka se oni brinu o ugledu vlade. I znaš šta ću još da kažem? Ja ću njima da kažem... Znam ja šta ću njima da kažem. Idem samo da se presvučem. Čekaj, sinu. Ajde, brzo. Ne može. Ne, ona hoće da upadne u ministarsku sedmicu. Ma ne, upadne. Ma čega, sigurno što ne biva, ne biva, ne biva. Nego, ajde da je nekako zaustavimo. Ajde, čekaj. Čekaj. Živite. Zganjaj se, stupa. Mandarinu uvažen na ostavku. Ha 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 ha!